Osjećam se odlično, baš je dobro, ali sve me sad boli i mislim sad je to kraj, moram opet da se fokusiram na 200 krosu. Radio sam šta ja znam da uradim, znači prvi 100 da odem jako i šta god imam da vratim. A, volio bi da bi išao ispod 1.51, ali zadnjih 50 metara je mnogo bolilo pa nisam mogao.